junuh, pomalo pripit po srnuh, pomalo postiđen, pomalo povređen, pomalo zgrožen, povijen, poplašen, potišten, pod teretom neizvestnosti te turam. Prolazim po parkovima, po plažama, po posteljama, po prošlosti, po poverenju, po pomrčini, povraćam ostatke polusvarenih palačinki, izgljuvke pomešane sa vinom pišam, polulud, polupijan, poluzbunjen, promukao i pokisao, padam po ustem, pun prezira, pun pakosti, pun podsmeha, podozrenja i očaja. Pitam se, kakva je ovo svetkovina? Pitam se, kakva je ovo svetkovina? Pitam se, kakva je ovo svetkovina? Pokušavam, psujem, pokvarih se, previše praznine, previše, posustajem, prolaznik i putnik, plašene senke, povređuju pogledi, prikradaju mi se u magli, prikazi, aveti i aždaje. Pomisao da brdnem usred neke lažne ozbiljnosti i mami mi osmeh na lice. Predajem drugima beskorisna znanja, prodajem maglu, polunagi Prometej, pradavno proslavljeni pojeden. Pa ipak, ponekad, poželim po nešto, pa brisnem u plač. Pajac opijem poljubcima, hvala.